Voliš da ližeš, a? Želiš da učiniš da tvoja devojka onako strašno vrišti dok je ližeš, jeli? Pa da. Ako budeš pogledao i klip do kraja, dobro će te zapamtiti jer će vrištati i svršavati kao luda po tvojim jeziku. Pre svega za nove ljude koji još uvijek ne znaju ko sam ja, ja sam Miloš Koprivica, osnivač udruženja Društvena dinamika u službi zavođenja i danas smo tako izabrali zanimljivu temu. Odmah prelazimo na stvar. Dakle, za početak treba da znamo da svaka osoba drugačija, svaka devojka drugačija i svako voli nešto drugačije. U ovom slučaju ću ja dati neke generalne stvari koje vi možete istražite, testirate, probajte i neke stvari koje, kažemo, kod većine devojaka u većini slučaja prosto rade brutalno dobro. Testirane na finom broju uzoraka, tako da... Znate više. Ok, odakle krećemo? Znači, krećemo pre svega od najosnovnijih stvari pre nego što uopšte pipneš dole, znači na bilo koji način. Pre svega krećemo od brijenja. Vidiš, ova brada koju ja sad imam, vidi se malo, ona je trenutno kao šmirgla. I ova brada definitivno nije dobra za tako nešto. A zašto nije dobra? Zato što sve ovo je kao šmirgla, a dole je jako, jako osjetljivo i ti bukvalno možeš samo da... iziritiraš bez obzira koliko sve je ostalo dobro radio. Tako da, ili se obri skroz da budeš ćelav na nulu, bukvalno ovdje da ti bude kao bebina guza, ili ako si bradanja, prosto imaš bradu, nemaš taj problem što bi se reklo, samo je malo, čak i bradica može da je pomazi onako vino. Tako da, to ti je suštinski jedna prva stvar na koju treba da obratiš generalno pažnje, s jedna od prvih stvari. Onda, nokti. Ok, ti će lizati, ali svakako, mislim, pričamo o lizanju, ali svakako ti trebaju sređeni nokti, znači treba ti da imaš nokte koji ne grebu, znači nokti koji ono isturpijaš ih, pogotovo dva prstića i ova, tri, znači ono izgrebi ih turpijom, znači onako sredi ih da budu potpuno glatki, jer veruj mi, znači dosta devojaka mi se žalilo kako su imali situaciju da neki dečko ima tako nokte pa zakači klitoris ili nešto drugo osjetljivo i jednostavno potpuno bije užitak i napravi bol koji nije prijatan. Također, naravno, podrazumijem se neke stvari, znači tvoja higijena, čiste ruke, bla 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 bla, ok. E sad, ako generalno si početnik i ne voliš to da radiš, ne voliš taj ono, ukus, miris i tako te neke stvari, možeš da kupiš lubrikant sa nekim ukusom tipa jagoda, banana i tako dalje i tako dalje. Ono što radi lubrikant može onako dodatno da podmaže, da ono suštinski ima lepši ono, osjećaj u tom trenutku, a s druge strane tebi da neki, ja kažemo, drugačiji ukus i nije ti ono. Ja generalno volim miris čiste pičke. I tako da ja nemam problem s tim, zavisi naravno kako te koja devojka inspiriša ono, ali generalno eto, čisto eto da znaš ako kapiraš već. E sad, šta je zapravo najvažnije? Ok, jeste važno da ti znaš da je oližeš, jeste važno da znaš šta, znaš kako, sve to lepo tehnički, sve to cool, ali pre svega broj jedan je energija, iskustvo, sam tvoj pristup njoj, sam tvoj doživlje prema njoj, znači kako se generalno ophodiš prema njoj, kako pristupaš devojci, na koji način ulaziš u emociju sa njom, znači najvažniji je broj jedan psihički. Što je na psihički više naloženija, to je generalno potrebno manje dodira i manje stvari da se uradi da bi njoj bilo lepo iskustvo i da bi na kraju svršila. Tako da se potrudi da zaista se psihički maksimalno opusti sav stres, svu napetost koju god ima i uđite u to neko stanje onako potpuno opuštenosti kroz neku kažemo, dužu predigru gde zaista možete potpuno se isključiti iz svega. Uđete polako u to stanje. E sad, onda kada uđete u tu cijelu predigru, znači već se ljubite neko vrijeme, skroz ste ovdje i sada, znači pogašeni svi telefoni, isključili ste se iz sveta, prosto ovdje i sada ste prisutni, polako, ajde da kažemo, krećeš da se generalno spuštaš, znači ono standardno, fazon iz vrat, pa onda grudi, i tako dalje. I da, zlatno pravilo, najslađa stvar se uvijek posljednje dodiruje. Dakle, radiš sve okolo postepeno od manje osjetljivih stvari pa ideš ka osjetljivim. Dakle, isto pravilo važi za bradavicu, recimo, ako ideš sve okolo, ližeš okolo, pa tek na kraju bradavicu. Znaš, tako neki način je dražiš, znači podižeš neku vrstu tenzije i tako dalje i tako dalje. Jer ako odmah iskoristiš full pritisak, ono najjače, full odmah na startu, praktično si
maksimum dana na početku, a još uvijek nije toliko ušla u to vrhunsko stanje napaljenosti koliko može da uđe kada ima već kontinuitet neko vreme. Da li me razumeš? Tako da generalno je ideja da je stalno, znači imaš neko draženje sa njom, znači ljubiš je, kažeš ti spužeš se dole, pa polako, pa onda ljubiš, recimo, kreneš dole, ali kreneš, recimo, sa unutrašnje strane butine, ljubiš jednu stranu, pa drugu stranu, kao slučajno, malo dahom zakačiš do tipa, duneš, ili ne znam, slučajno zakačiš kao nosićem, ali ne, ništa strašno, čisto da je nadražiš, da još uvijek nisi ni krenuo dole, čisto da blizu si, čisto kad ljubiš tamo, ono, tipa, gornji deo, kapiraš što mislim, ono, gde su iznad prepona i tako dalje, tako. Kapiraš? Znači, suštinski sve ideš okolo, sve si bliže, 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 ali najslađe uvek ide za kraj. E sad, naravno, pošto si već ostavio najslađe za kraj, da ne bi polomio vrat, ako neudobno polaže, pogotovo ako tebi neudobno i ti nešto radiš dole, ona će osjetiti da tebi nije prijatno, pa neće ni ona moći da se opusti. Znači, uzmi neki jastuk, ako je neki neobdobo položaj, da ne bi slomio vrat dok to radiš, ja sam tako dobio upalu par puta. Znači, uzmi ovaj jastuk i staviš bukvalno ispod nje, znači da ona, praktično uzmeš, ono, podigneš i staviš jastuk ispod nje, da ona sede na njega, dok je ona, recimo, na leđima, u odnosu na krevet, znači stomak je gore, i na taj način si podigao je malo, sad ti možeš ti da pristupiš bolje nekim lepim delovima koji će prijati i plus, ajde da kažemo, ne lomiš toliko vrat. Tako da to ti je to jedna cool stvar. E sad, šta tu treba da znaš? Znači, okej, kao što mi rekao, krenćeš sve, on ideš okolo, pa polako, da, ideš znači sporo u početku, ideš okolo u početku. I vremenom ide sve brže i sve jače, dok ne ideš neki idealan tempo. Ali uvek je u početku sporo, i polako, znači jako, jako, kažemo, blag, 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 blag dodir. E sad, kad konačno sve već nja draži da ona jedva čeka, znači kad kreće da ližeš, tek kad ona gori, znači gori, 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 bude nestrpljiva. Sve si uradio, toliko si napalio, znači ono, bukvalno ti dođe da ti nabije glavu, znači dole koliko si je naložio. E, tek još malo i tek je tako draži, i tek onda kreće da ližeš. Znači ideja je da je ližeš tek kad ona umire za tvojim jezikom, kada gori da ližeš. E, tada krećeš. A kako krećeš? Tako što vrlo, vrlo, vrlo polako, polako, polako krećeš oko spoljnih usana. Inače, ovako, generalno kada se dete još uvijek formira, znači, kad tek ono je fazan, ono, drugi, treći, četvrti, peti, šesti, ne znam koji je već mesec trudnoće, sedmi možda, osmi, nemam pojma. Svakako, u nekom trenutku, kod muškaraca, tamo gde je klitoris, od žene, on preraste, ono, u kurac fazan, a ona muda. Mislim, kapiraš, znači biti muško ili žensko. Ako je muško, to što je klitoris kod žene, nama je kurac, nama penis. A ono što su usne, one nije spolje, znači to je ono spolje, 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 to su nama praktično muda. Eto, to je otprilike, kažem, taj odnos, sad zavisi da li je muško ili žensko, ali otprilike tako se formira. Tako da, znači, pređeš i preko tih spoljnih delova, znači, kažem, mjenih usana, donjih usana, ali vrlo, vrlo polako, vrlo blago, blago, bukvalno, blago, blago, bukvalno, gdje si, daj mi tu. To moraš negdje proizvedeš. I onda kada kreneš vrlo, vrlo polako, celom površinom jezika, znači celom površinom jezika, polako, polako, znači uživaš u tome što je to, ljubiš je onako tu, znači baš onako polako i nežno u početku. Polako i nežno. I sad, ruke uvek nešto rade. Znači, tvoje ruke nisu kao statične, uvek nešto rade. Ili je maze po stomaku, ili je hvataju, ili si neku ruku možda uhvatiš da sisu. Ili, ne znam, zgrabiš na nogu, pa privučaš onako još jače u nekom trenutku kada to već kreće da bude jače. Ili neke devojke vole, recimo, da se uhvate, da se osjećaju povezano, pa da te uhvate za ruku. Tako da ruke ti generalno uvek nešto rade, znači nisu statične. Znači, nije kao da samo kao ližiš, nego uvek ruke nešto rade. Znači, uvek nešto čačka. Kasnije ćemo objasniti kad malo idemo na jačanje, šta možeš još da uradiš još zanimljivije sa rukama. E sad, neke devojke imaju malo slabiju lubrikaciju, znači malo prirodno slabije vlaže, iako su na ekstra, ekstra napaljene. U takvim nekim situacijama, znači dovoljno je samo da, ono, pljuvačko malo, blago, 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 bukvalno dolaj, da kažemo, navlažiš dodatno, ili kao što smo rekli, znači da koristiš
lubrikant i to će poprilično, kažemo, doprinjeti. Isto kao što ti voliš da kad tebi devojka zadovoljava na taj neki način, tebi prije razumeš da ima više, kažemo, vlažnosti, tako i njoj prije. Iako ona već sama po sebi vjerojatno već dovoljno vlaži, ja to čisto napomenem, kažemo, u nekim situacijama gde to može biti problem. Također, možeš recimo protrljaš, ako, pošto ovako imaš, recimo, ajde da kažemo, ako ovdje nije stomak, znači ona leži ovdje dupe, znači ovdje je krevet ili šta god, klitoris je uvek, znači, gore, u tom gornjem delu, znači ona kao tu, uvek je, unutra ti je fazon ulaz, ono tu, ovdje recimo da je guza, mislim, sad teško malo objasniti, ali uvek recimo, ljubiš ovdje polako, polako, pa znači ljubiš konstantno i slično, i uvek fazno odavde, ako zafali vlažnosti, možeš izvući nekada iz ovog dela pa da protrljaš blago ka gore. Pošto ovaj deo generalno lubrikacije ide iznutra, pa prosto možeš da, znaš, protrljaš da bi i klitoris bio malo vlažniji. Razumeš na šta mislim? Okej, okay. Znači, uživi se u to. Znači, kad to radiš, uživi se to. Znači, imaš na zvukom, tako si sočno. I sve vreme možeš da šapućeš i sami predigri, recimo, kako ja čekaš da oližeš, kako misliš na nju non stop, kako ti prija, kako prosto nisi mogao da očekaš taj trenutak. Znači, budi autentičan, neka bude zaista tvoj iskreno, ali treba bukvalno da se ti uživiš u to. Znači, u tom momentu tu kad si dole, samo to za tebe postoji, nema se trećiš tehničkim detaljima, da li je dobro, znači, uživi se. Znači, baš onako uživi punim emocijama kada imaš ispod sebe tako savršenu pičkicu. Znači, uživi se u to. Liži je, ono, baš onako lepo, kaper, ljubi se s njom dugo. E sad, neki momci, znači, to sam ono čuo mali milion puta od devojaka, ne kažem da je loše, ali ostavi to možda tek za kasnije, za kraj. E sad, koristi celu površinu jezika, čim imaš dugačak jezik, celu površinu, znači, pređi onako tu celu površinu jezika, preko cele pičkice, onako to, dosta unutra, nekad možda i uđeš malo sa njim, i tako dalje, tako dalje. Istražiš šta njoj prija. E sad, kao što mu rekao, znači sve ide polako, vrlo polako, polako, polako i nežno, znači blagi pritisak, znači jedva da se dotira u početku, blagi, blagi, blagi pritisak i jako, jako sporo. I onda ide sve brže, polako i sve jači pritisak do nekog momenta gde prija, znači ne treba se isnaš previše, ali do nekog momenta gde prija, a to ti idete kroz vreme, znači to više vremena postiš tome da se uživiš i što postepenije dođe do tog nekom momentu to će onaj jače da svrši, bit će moćni moment, što se duže to nabija, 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 nekom trenutku samo BAM, ne eksplodira, ne može da se kontroliš. To želiš da postigneš. Kad ona bukvalno gori u fazonu, ovdje hoću jače, brže, još, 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 još malo izdrže da je ne poslušaš odmah i tek onda, tek kasnije to uradiš da bi ono još dodatno izludno, znači da gori, gori, gori za još, da umire za to, znači da umire za tim što joj radiš. To želim da postigneš, majstore. I to jeste poenta, što se više nešto čeka, što više tu, bum, bit će jače. E sad, ako želiš da generalno brže svrši, ako nađeš nešto je baš, baš prija, znači samo drži kontinuitet u tome. Devojkama je generalno važno kontinuitet u smislu, znači da u nekom istom kontinuitetu radiš jednu te istu stvar u tom trenutku, koja, ako se naša baš onu, naj, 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 nešto najviše prije, uvijek ostaviš za kraj, i ono što je najjače i najbolje, ostaviš za kraj, ali ga radiš onda kasnije u kontinuitetu, znači na taj način koji provera znaš da prija i jednostavno to će dovesti lakše do orgazma, znači bez stajanja, samo drži isti ritam, isti pritisak, isto sve što si našao, da je savršena tačka, samo drži, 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 drži i na kraju će tako da da je što bi se reklo da je ono, zadovoljiš. E sada, kao što smo rekli, znači, ok, sad si u nekom tom momentu radiš, tako dalje, u nekom trenutku ti je poželjno da se naravno koristiš, malo kombinuješ prstiće. Znači, možeš recimo dok ližeš gore klitoris, znači to smo rekli, to onaj gornji deo, kapiraš ako ovdje leži, znači na leđima, znači stomak je gore, znači ovo je gornji deo klitoris, znači dok recimo primjera ti se ljubiš njim, kao zamisliš koji baš onako se dugo ljubi, znači ne moraš da budeš ono brzo, nego onako cijelom površinom jezika, polako, samo se ljubi, uživaj, uživaj u tome, možeš uvek prstićima da se igraš okolo. Također, možeš da menjaš, znači, ovdje rekli smo oni kontinuitet, ali to tek kada hoćemo baš da svrši. A među vremenom mi uradimo 100 različitih stvari, nepredvidivo. Ne znaš gdje će naš jezik sljedeći da uradi, kako ćemo, ovako ćemo. Znači, stalno
menjaš nešto i tako nabijaš tenziju na jedan način, na drugi način, na treći način, na peti način, na sedmi način, ja još uvijek nije svršio, to tako nabije, nabije, nabije i ono najslađe što znaš da je najbolje u kontinuitetu ostaviš za kraj da eksplodira, znači da on osjetiš tu vlažnost onako po svom jeziku, znači da to puca, razumiješ, dok svršava, dok svako trese sve i onda kaže wow jebote, znači da on da nije dobro, treba vreme se sastavi. Najbolji kompliment koji možeš dobiješ od devojke nije, najbolji si najjači, to je sve sranje. Kad ti kaže ti nisi normalan, ti si lud i tako to nešto, to je prava stvar. E gledaj sad, znači sad dok je recimo ližeš klitoris, kažeš ti možda ližeš i sa strane, možeš da ubaciš nekad jezik unutra, možeš ono da kružiš okolo itd. itd. Generalno dok je ližeš gore, postepeno ubacuju jedan prst, ali onako polako, znači opet ništa naglo, nego vrlo polako, polako, znači ližeš već gore, znači već si lizao neko vreme, kapiraš? I onda postepeno, polako, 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 polako ulaziš sa jednim prstićem u nju. Polako, polako, znači nema žurbe, nigde se ne žuri, sve je okej. Ona počinje u dubinje te osjeća, malo po malo, sve više i više, svaki milimetar sve dublje i dublje, to tako pali, razumeš, dok je ti ližeš. Ti svoj vreme joj govoriš kako je sočna, kako ti prije ispušta, zvuk te, daje neku vibraciju, tako dalje, tako dalje. Znači, ubacuješ taj jedan prstić, znači ako polako, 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 znači nežno. E, i šta radi unutra prstić? Dok je naravno, da, kontinuitet, znači nema tipa, radiš nešto pa kao stao si. Znači kao napravi si potpunu pauzu, toga nema. Uvek se nešto dešava dole, uvek se nešto dešava, uvek se nešto dešava, ovde, levo, desno, gde god, uvek se nešto dešava, nema stajanja. Znači, čačkaš svoje vreme, radiš nešto, znači nema stajanja, nema stajanja, možda menjaš način na koji radiš, ali nema nikakvog stajanja. E sad, znači, ulaziš ušće prstićem, recimo, unutra, i šta radi prstić? Prstić praktično radi ovo, ovako. I zato smo rekli da nokti treba budu, okej, okay. Sećaš se? Znači, prst praktično radi ovo. Razumeš? Znači, kad si već ušao unutra, praktično ovo radi. Dok istovremeno radi jezik. Znači to okej? Kao što je rekao, svaka devojka drugačija istražuje, neće svakoj devojci prijati isto, neke devojke se uopšte neće dopasti, neke će otkidati. Ja ti samo dajem preporuku šta da istražiš. Probaj onda kasnije, kad se već malo navikne taj jedan prstić, baciš polako i drugi prstić, ali polako, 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 znači svoje vreme ližiš, znači nema stanja u lizanju, znači svoje vreme ližiš, svoje vreme si tu je, dok ova ruka ulazi u drugom rukom radiš nešto, znači hvataš je, maziš je, dodiruješ je, držiš za ruku, šta god, uvek nešto se dešava, uvek se nešto dešava. Znači ubacuješ polako ono, dva prstića, isti faz. E sad, sa dva prstića unutra dok je i dalje ližeš, sećaš se, nismo stali sa lizanjem, znači možda radiš bukvalno ovo, znači ono solidan pritisak, kažeš isti princip, ono polako se pojačava brzina, polako se pojačava pritisak, razumeš? Kapiraš? E sad, a ima i naizmenični rad, bukvalno ovo. Znači jedan pa drugi, ovako. Imaš znači taj rad, znači imaš sa jednim prstićem, imaš sa dva prstića, to je malo ono jači pritisak, imaš ovaj naizmenični rad i ovo je do jaja. Znači svako, vidjet ćeš, ti ćeš primetiti znači šta nju najviše prija, dok je ližeš, ovo. Viš ovaj rad. Eto. E sad, možeš takođe, dok sve to radiš, na primjer neki način, možeš takođe dole da dodiruješ guzu. Znači, ne moraš da ubacuješ prst unutra i tim bilo što, sad zavisi da li neke devojke vole kada ubaciš prst, neke ne. Ali generalno preporuka ti je da samo maziš onako s polja po guzi dok to radiš. Neke devojke će bukvalno otkinuti, znači na to kada ujedno sto vremena ližeš jezikom, ujedno radiš prstićima na ovaj način ili ovaj način. A istovremeno recimo dodiraš onako nežno gusu i onda kažeš ti opet se radi nešto drugo i tako dalje, dok onako se uživljavaš u to, znači baš se uživljavaš i to. I onda kad si našao, znači to je bukvalno ono, uradiš u tom trenutku s jezikom najbolje što možeš, uradiš tu s prtićima, maziš ovo drugu rukom, da li po guzi ili nešto, to drugo radiš i tako dalje. I to radiš kontinuitet, ono što je najviše prija, na način koji najviše prija i unutra i sa jezikom i dole i bukvalno drži tako radi, ali opet celom površinom jezika, sve u fullu, sve za sve, i u nekom momentu brzaš, držiš neki ritam koji prija, i u nekom trenutku će bukvalno eksplodirati. Ima se tresenje jednoći, tako osjećaš kako se onako trese, razumeš, ono kako te hvata, razumeš, hvatati praktično glavu, bukvalno će otkinuti.
I to ti je suštinski način na koji možeš da zadovoljiš devojku i dobra stvar svega toga je što ako je ti nju dobro zadovoljiš i svrši generalno pre nego što si ti ušao u njoj, imao seks sa njom, ono da si, ona će svakako već imati brutalno iskustvo i seks dođe kao jedan do jaja bonus. Naravno, ne kažem da se kao trebališ bez seksa, ne, ali kad već jednom je ono svršila, kasnije praktično nije opterećujuće toliko da li će svršiti za vreme seksa ili ne. Mnogo je, kažem ti, onda veći užitak. Naravno, onda kad si već s takvom podlogom, kad si već jednom probio, kažem na tački, kad si već dobro uveo celu tu priču, kad se sve to već desilo, velika vjerojatnoća da svrši tokom seksa neke devojke i neke devojke više puta, neke devojke manje. To sad zavisi zaista od osobe, od vaše energije i od mnogo drugih stvari. Hvala ti, druže, da si gledao ovaj klip. Ukoliko ti se dopao, lajkuj ga, šeruj ga prijateljima kome želiš da malo bolje oliže. Subscribe se na YouTube kanal Društva Dinamika USZ jer ovdje ima puno korisnih tema i generalno me zanima da li želiš da pričamo o seksualnim temama u ovom novom kanalu i naravno posjeti sajt kakosmutidevojku.com jer sam siguran da će ti taj sajt mnogo značiti jer ćeš tamo naći neke stvari koje jednostavno na YouTubeu nemaš. Hvala ti još jednom, tj. Hvala vam još jednom, pa se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao! I oliži je do jaja.